Što se tiče objekta, objekat nije na objektu, nije rađena neka kapitalna rekonstrukcija iz prostog razloga što smo mi još od 1993. godine odluku ministarstva korisnici ovog objekta, ne i vlasnici, tako da tu imam malih problema, vrlo rado bi išli u neke projekte zamene stolarija, recimo, što nam je prioritetno, međutim, mnogo se, mnogo je teže to realizovati ako niste vlasnik objekata, tako da pokušavamo i u narednom periodu ćemo probati da zajedno sa visokom školom konkurišemo ili nađemo načine da to radimo. Ostalo radimo uz pomoć i lokalne samouprave, tako da škola je u dosta dobrom stanju, opremljenost je dobra, tako da tu nemamo nekih većih problema. Ove godine ste počeli jedan zaista interesantan projekat, Primenjeno znanje je moć. Kada čekamo drugu fazu? Tako. I šta predstoji sada? Ovo će biti, da kažemo, nova grupa đaka koja će proći ono što su prošli prethodni. Tako je, to je naš projekat preko lokalnog plana akcije za decu koji finansira lokalna samouprava i projekat pod nazivom Primenjeno znanje je moć sastoji se iz dve faze, odnosno dva kampa koje se dešavaju u selu Dojkinci, gore na Staroj planini, u okviru koga učenici pored ostalog uče o zaštiti životne sredine, a jedan deo te obuke je i obuka o spravljanju sapuna koristeći bilje eterična ulja sa Stare planine. Tako da smo imali, jedna grupa je prošla tu obuku, jedna grupa učenika, 20-ak učenika. Za oktobar je predviđena druga grupa učenika da prođe tu obuku. To i vi medijski propratite i posle toga i ostali učenici budu upoznati sa rezultatima, sa ispitivanjem uzoraka voda sa Stare planine i tako.